Teodora, uhapšena si bila u Egiptu. Jako me to potreslo. Ozbiljno ti kažem. Ne, ozbiljno. Ja sam ono... Već razmišljao da pozovem neke prijatelje da se proba da se izvede taj... Da, oslobađanje. Pa zašto si uhapšena u Egiptu i šta misliš, šta možda nam kažeš? Pa mi smo se videli pre neki dan, ti si me prvo pitao, čekaj, što se desilo u Egiptu? Da. Tako da si se ti stvarno potresao zbog mene. Da, je li istina da si htjela da izvučeš mumiju iz piramide u spot da staviš? Ne. Ovo, ja sam samo žela tamo da snimim spot na jednoj plaži. Ali ti neko javio da možda treba neka dozvola, da u Egiptu nije baš to tako, ja došao, evo me s kamerom. Yes. Ali te baš bilo briga. Mislim, ljudi i agencija koja nas je odvela tamo je rekla da treba dozvola. Međutim, lokalna agencija je rekla, ma kakvi, šta će vam... To je sve rešeno. Otišli smo tamo, međutim, 5 minuta preko što smo stigli na odredište, glavni odgovorni je rekao, e, sad će doći za 5 minuta. Dobro, mi kao, ajde, bit će sve okej. Odlazimo mi tamo, počinjemo da snijamo spot i tu sad neka frka, ali mi ne kapiramo šta oni pričaju. Ne razumemo. I mi vidimo da nešto nije okej. Mi kao, ajde mi bolje da se pokupimo, idemo mi u smeštaj. Međutim, kada smo došli na tu granicu, jer gde god da odete, postavljene su te granice. Ti si prešla granicu? Ma, nisu bukvalno granice, nego da li na plažu, da li na... Dobro. Bilo šta da želite da posetite, postoje granice koje vas isproveravaju, šta nosite i tako dalje. Mi smo imali ogromnu kameru i onda je tu krenuo pakao. Odveli su nas u stanicu i... I najgore što je moglo da se desi, jeste da nas zatvore tamo. Bila si zatvorena? Pa ne, nismo bili zatvoreni, hvala milom Bogu. A meni je bilo najgore samo da mi obrišu materijal i to se zaista i desilo. Obrisali si materijal? Da. Ali isto da si ti sad super sa načelnikom policije? Pa on se javlja, izvinjava se što se to sve desilo. Kralju, meni to ništa ne znači. Kako se javlja, izvini? Pa javlja se na Instagramu i tako dalje. Izvinite, molim vas što se to desilo. Ja sam učinio sve da se to ne desi, ali glavni odgovorni je rekao da mora da se obriše. Tako da, ništa. E, živote!